Sa nama je Marko Matić, Centar za odgovore medije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, medijski analitičar, čekali smo tebe da nam ovo rastumačiš. Dramatično je i oko Kosova, oko opozicije koja hoće na konsultaciju u Brisel, neće u parlament, jer kaže naš parlament je Evropski parlament, iako Srbija nije članica Evropske unije, nema izbora za Evropski parlament u Srbiji. Oni kažu to je naš parlament. A u ovom času građane Srbije jedino što interesuje kako je moguće da je ljubavni Kate Middleton pronađen mrtav u vili. Zbog ovoga je princeza nestala iz javnosti. Novi skandal drma Britaniju. Evo, u drugoj generaciji ponavlja se priča tragična o Lady Diani, o likvidaciji nje i njenog ljubavnika Dodija Fajada. Otac princa Williama, sada kralj Charles, imao je ljubavnicu tokom života sa Dajanom. Ovde je druga priča, da nije imala ljubavnika Kate Middleton, nego da je Kate Middleton besna što je William prevario, povukao se iz javnosti, a da je njegova ljubavnica Sarah Rose godinama najčuvenija dama od stila koja izaziva divljenje gde god se pojavi, uključujući i venčanje princa i princeze od Velsa. Kad su se venčavali Kate Middleton i William, on je više gledao Sarah Rose nego svoju ženu. Evo sad, uhvatili su Williama sa Sarah Rose, ona je bogatašica, ona ima jedan dvorac od 106 soba. Kako je moguće da ljude više ovo interesuje nego šta se dešava u Srbiji, opozicija i vlast i Kosovo? Sve bi žrtvovali za Kate Middleton, za ove dvorske intrige iz Londona. Pa nisam siguran ja da naši ljudi to više zanima. Ne, veruj mi na reč. Pa dobro. Ajde na reč. Ali to jedino ja hoću da pročitam preko televizora. Jeste, ali ovo, ajde s jedne druge tačke, sa tačke rada PR službi britanskog dvora. Dakle, ovo mi je primer kako kada ne odradite dobro posao i ne date pravovremenu informaciju javnosti, kako se spekuliši, kako otvarate prostor da se najrazličitije moguće teorije plasiraju. Čekaj, da li je ubijen ljubavnik? Evo. Krenuli smo od njenog ljubavnika pa do njegove ljubavnice. Pa vi ne znate više ko tu... Pa više ko je kome ljubavnik, ko je ljubavnica. Ko tu koga ubija i šta već radi. Dakle, imate... To vam je propust PR službe. Kažem, kada nemate pravovremene informacije... PR služba je namjerno... Osim... Lažne tragove da se ne otkrije o čemu se... Osim ako... Ko kome je ljubavnik, koja je ljubavnica. Osim ako im nije bio cilj da skrenu pažnju sa nečeg mnogo važnijeg što prolazi ispod žita. Obično kada se priča mnogo o tim ljubavnim nekim aferama, verujte mi, uvijek je to dimna zavesa za neki novac i neke političke interese koje želite da prikrijete. Ali Marko, britanski tabloidi, oni su prljavi od ovih naših tabloida, samo što su njihovi vlasnici lordovi, a vlasnici ovih naših... Če tek da budu lordovi. Ne. Ovi samo što žive kao bubreg u loju. Da, ovi su lordovi, a ovi žive kao lordovi. Pa dobro. Da, jest, tako. A te kako kažu, ono, da Bog da bio bogat i anoniman. Ali ne, nismo te... Ali zanimljivo, naši tajkuni baš ne žele da budu anonimni. Nema veze kako su stekli bogatstvo, ako se to ne vidi, kao da ga nemaju. Pa da, ako cela Srbija... I onda prave probleme i sebi, i svoj porodici, i onima koji su im omogućili da postanu bogati. A onda kako došlo, tako i... A obično nisu neki genijalci, da kažem, da su izumeli neki IT software, neku aplikaciju, ili nešto inovativno da su uradili. Uglavnom su to neke trange-frange priče i obično to posle izbije na videlo, pa... Ali Marko, evo, od jutra pričamo povratak... Gabriela Escobara, američkog predstavnika za Zapadni Balkan, za Kosovo. Njega je bilo jedno vreme. Sećamo se kad je on govorio zajednica srpskih opština će biti sa Kurtijom, bez Kurtije. Imamo ljude koji će to prihvatiti. A onda je prihvatio i da su izbori na severu Kosova na kojima
je učestvovao od 1 do 3% stanovništva i niko od Srba, da su bili demokratski. Evo, i Đilas ga je smenjivo, Gabriela Escobara, i Marinika, i Čuta, i oni su rekli da on će biti smenjen jer eto podržava Vučića, pa će u paketu biti smenjeni Christopher Hill. I evo, posle svega, ponovo u Prištini Gabriela Escobar kaže, jeste da Zajednica srpska opština neće biti Republika Srpska, ali će biti jedna ustavna kategorija i da kroz Zajednicu srpskih opština će biti vraćen dinar i sve ono, i da, evo, vlada Kosova je vratila zemlju Dečanima, iako je ko zna kad sud presudio da je to zemlja od Dečana, kaže, Kurti vratio zemlju Dečanima, uskoro će i dinar, ali evo, vidimo kako izgleda politika. Tako, imamo prilog Glasa Amerike, pa ćemo se vratiti. Imamo, da, možemo sada to pogledati. Da vidimo, pa ćemo onda komentarišati. Dajmo šta je tačno rekao Escobar. How important today's decision. Želim da napomenem koliko je bitna današnja odluka o manastiru Visoki Dečani. To je neophodan korak, jeste težak, ali je neophodan korak i zahvaljujem kosovskim institucijama na tome. That we are still very deeply concerned about the events of September 24th. Veoma smo zabrinuti zbog dešavanja od 24. septembra. Očekujemo i pozivamo Srbiju da sve odgovorne izvede pred lice pravde kako bi snosili odgovornost za taj napad. Ova 2-3 dana ću provesti tako što ću da obilazim zemlju kako bih se upoznao sa izazovima, uključujući i odluku Centralne banke, kako bismo pronašli rješenje da idemo dalje. Prandaj čas ja selektiven da i vetam neneve caktuara tamar više zbazike. Članovi osnovnog sporazuma su svi bitni, sprovođenje mora da bude puno, a ne delimično. U tom smeru, angažovanje i uloga SAD-a su ključni za uspešan završetak procesa dijaloga koji bi doveo do međusobnog priznavanja, kako je pomenuto i u poslednjem pismu predsednika Bajdena. Zahvaljujem međunarodnim partnerima na njihovoj kontinuiranoj potvrdi da će ustavni poredak, teritorijalni integritet i funkcionalnost naše države uvek biti zaštićeni i poštovani. Evo, videli smo neke od izjava, ali kad je polađeno na put, Gabriel Escobar je rekao da postoje smenjena vezama sa vlastima u Prištini, da oni nisu očekivali takvu neposlušnost i jasno je bilo da ovaj boravak Escobara će biti daleko efikasniji nego ranije kad je rekao da ne mogu Kurti u ništa. Odluka kosovskih vlasti da vrati zemljište manastiru Dečani, koliko god sa naše tačke gledišta je izgledala kao tehnička stvar, jer o tome presudio i čak i Ustavni sud Kosova, dakle, ona ima veliki značaj. Zašto? Ovo je prvi ustupak koji Kurti napravio od kada je došao na vlast. On je konstantno, isključivo jednostrano uzimao Srbima nadležnosti, pravio probleme Srbima, pravio jednostrane poteze. Ovo je prvi put da je on napravio korak nazad i da je napravio ustupak. Čuo sam jedan moj prijatelj, baš sa Kosova, Albanac sa Kosova, rekao je da nije baš za kamere, ali u pitanju je uvrtanje nekih ušiju i tako nešto je pomenuo, neki izraz. Dakle, ovo je prvi delotvorni pritisak Sjedinjenih Američkih Država i možda ovo pokazuje da će u narednom periodu neke stvari mnogo brže da se završavaju. Jedan put su ga smenili, Kurtija. Ali on je na izborima se vratio. Kad je bio sukob oko taksi 100% na srpsku robu. Mi jedno vidimo, ne postoje te takse, ali srpske robe gotovo da i nema. Da, gotovo da nema. Opet postoje neke tehničke zabrane. Vidite, nije njegova smena rešenja. To se pokazalo kao loše rešenje jer se on vratio mnogo jači. On sada stoji dosta popularan u kosovskom javnom mnjenju. On čak ima opciju, ukoliko Trump pobedi na izborima, da raspiše vanredne parlamentarne izbore i da samo osvoji više od pola i da ima 4 mirne godine gde nikomu ništa neće moći, dakle, da se zadrži na dostignutim pozicijama u smislu pregovaračkog procesa i svih onih jednostranih poteza koje je napravio protiv Srba i protiv Srbije. Ali kažem, ovde suština, dakle, da je on prvi put nateran da napravi neki ustupak. Ja očekujem u narednom periodu da će
do američkih izbora, mnoge druge stvari da se završe. Pre svega da se završi pitanje gradonačelnika Severa, dakle novi izbori da budu u severnim opštinama i da se formira zajednica srpskih opština. Izborna komisija je prihvatila peticiju koju su srpski građani... Tako je prihvatila i sada treba da dođe do glasanja na Severu, dakle mora da izađe 50 plus 1 glasač. Nije to lako... To je za 20. april. Tako je. Dakle, nije to lako da se dostigne, ali uz dobru organizaciju Jedinstvo Srba dostižan je cilj i ja mislim da će se to, da će to biti realizovano. Ali kažem, ključna stvar je kad se formira, dakle, kada se vrate gradonačelnici, odnosno lokalne samouprave na Severu, građanima Severa, da se formira zajednica srpskih opština. I Srbi da se vrate u institucije. Tako je. I, dakle, ovo što je Escobar... Apsolutno. Dakle, ovo što je Escobar rekao da zajednica srpskih opština neće biti Republika Srpska. To je od početka bila jedna podmetačina. Nije ni bila ni intencija, nego ni dogovor. Nego to je izmišljeno kao strašilo. Da se ne sprovede. Tako je, da se ne sprovede. I Republika Srpska ima pravo veta na svaku odluku u Sarajevu. Zajednica srpskih opština imala bi pravo, čak ni veta, već filtera za odluke koje se tiču lokalnih srpskih sredina. Da je koncept, evo ovde, Danijela Vujočić koja je pisala taj koncept na osnovu briselskog sporazuma. Po tom sporazumu trebalo bi da zajednica srpskih opština bude vezana za potpredsjednika vlade u Prištini koji je Srbi. I da ima izvršna ovlašenja. Juče je Escobar rekao da neće imati izvršna ovlašenja. I vjerojatno je to neka vrsta kompromisa. Pa vidite, možda mi je pričala, su to izvršna. Ona u onom domenu koji je dogovoren u Briselu, a to su obrazovanje... Tamo je tačno napisano. Tako, napisano obrazovanje. Čak i dinar i pomoć iz Beograda za Srbe, sve tu. Znači, obrazovanje, zdravstvena zaštita, lokalni ekonomski razvoj, razvoj lokalne infrastrukture, dakle, ekonomske veze sa Srbijom, mogućnost Srbije da direktno finansira projekte zajednice srpskih opština. Ja ne znam, vi možete da nazovete kako hoćete, ali jasno je da u tom domenu mora da ima izvršna ovlašćenja. Dakle, neće imati izvršna ovlašćenja u Prištini, nije ni bila intencija da ima u Prištini, ali u lokalnim sredinama gde žive Srbi, u ovim oblastima, čak postoji jedna odredba briselskog sporazuma da vlada iz Prištine može da delegira i nove nadležnosti ukoliko, naravno, ne možemo da očekujemo da će to da se dogodi, jer nema dobre volje sa te strane, ali makar u ovima koje sam nabrojao, koje su eksplicito pobrojene u briselskom sporazumu, tu ne sme da bude spora. Dakle, ne možemo da odstupamo od toga. S druge strane, niko ne traži ništa preko toga. Znači, jasno piše tamo šta se događa i ne možemo, pa mi nećemo da pristanemo da to bude na nivou nevladine organizacije kulturno-umetničkog društva, jer nije to ni bila intencija, to onda gubi funkciju. Dakle, zadatak zajednice srpskih opština jeste da obezbedi opstanak Srba na Kosovu. Veliki ulog. Opstanak našeg naroda je u pitanju. Ne možemo da trgujemo time. Dakle, to da se Kurtiju sviđa ili ne, to je njegov problem. Ali evo, Kurt je rekao da je on zatražio od katastra da sprovede odluku Ustavnog suda i da uknjiži manastir u Dečane 24 hektara zemlje. To je ponovila i Donika Gervala, ministarka spoljnih poslova, onda se žalila Savetu Evrope da... Evo, mi smo sproveli Dečane i sad vi nas primite u Savete Evrope. Kao da je to neka direktna trgovina. Kurti je naveo da je od predstavnika zemalja Kvinte Kosovo dobilo dve opcije. Da sprovede odluku Ustavnog suda, čime bi se omogućio dalji put ka članstvu u Savet Evrope, ili da Kosovo bude uklonjeno sa agende članstva u Savetu Evrope. Kaže, kao premijer Republike Kosovo, ne dopada mi se ta odluka koja je čudna i nepravedna. A umeđu vremenu ima i drugi sudski procesa koji su ostavili nerešeni u vezi sa tim pitanjem. Mi kao vlada imamo više legalnih sredstava i pravnih sredstava da poništimo odluku Ustavnog suda. Neću promeniti stav prema ovoj odluci koja je štetna. E to vam govori kakav je poredak dole uspostavljen. On, kako kaže, njemu kao premijeru se ne sviđa odluka i on ima mehanizam da poništi odluku Ustavnog suda. Izvinite, u kom to sistemu u svetu postoji mogućnost da bilo ko poništi odluku Ustavnog suda? To može samo neki možda međunarodni sud koji bi imao nadležnost, ali da poništavate odluku Ustavnog suda sa pozicije izvršne vlasti, pa to je, znači, to je karikatura. U Africi nema nije. A on kaže da je šampion demokratiji. On kaže, u Severnoj Koreji to neće da nađe. Da normalizujemo odnose, kaže, sa Srbijom, jer, kaže, mi smo uređeno demokratsko društvo, a Srbija je autokratska zemlja i demokratija i autokratija ne idu.
Jeste, evo vidim, opozicija ima sva prava na Kosovu, u Prištini mogu da izrazi svoje mišljenje. Sjećate se on kad je bio opoziciju, on je nasilnim putem vrše pritisak na vlast, bacali su dimne bombe u parlament, prevrtali su srpske kamione na putevima, presretali, dakle to je bilo, žežem, kaj, na ivici terorizma. Kaj, su demonstracije proti američkog ambasadora, tako, kažu kupatori van Kosova. Na ivici terorizma rekao, bilo kaže, to što su ja radili. Ja sam Enver Hođa našeg doba, ja sam rekao istorijsko ne Ameriki. Pa jeste, on je, a njemu je sve oprošteno. On je, pa oprošteno mu je, ne njemu, ali oprošteno je Kosovu kao čedu zapadnih zemalja koje su napravile projekat takozvane nezavisnosti Kosova. I to je ono što ja malo prekažem. Neće, ako Kurti organizuje vanredni izbor, on zna da Zapad nikada neće preći neku crvenu liniju. Neće oni nikada vojno da intervenišu, da se nasilje, da im uvode sankcije, jer oni gledaju, znate, s njihove tačke gledište. Mi to moramo da razumemo da bismo mi koncipirali našu politiku da bude dostizna i ostvariva. Dakle, oni kada koncipiraju politiku prema Kosovu, oni kažu nikada nećemo ih toliko pritisnuti da oni postanu suviše slabi u odnosu na Srbiju i da se vrate u Srbiju. Dakle, vršit ćemo pritisak, ali da se održi ono što oni zovu balans i ravnoteža snaga. Nažalost, ta ravnoteža snaga uspostavljena je na našu štetu, nama to ne odgovara, ali to je realnost sa kojom moramo da živimo i sa kojom moramo da se nekako prilagodimo i da nađemo zajednički jezik, jer ne postoji ni jedno rešenje koje dole može da se donese bez saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Sviđalo se to nekom ili ne? A evo, vidiš, pratiš da Kurti se izjašnjava o svakom događaju u Beogradu. Evo, vidjeli smo, on je povodom godišnjice smrti i ubistva Zorana Đinđića, Kurti je se pojavio kao žalošćeni. Jer je rekao, kao što su pokušali ovde i Ćuta i ostali, koji nikad nisu bili u videokrugu Zorana Đinđića, nikakvi... Aleksić, nikakva Marinika, te ljude nisu ni postali u vreme Đinđića, sad su i oni. Svako koristi mit i sećanje na Zorana Đinđića, pa čak evo videli smo i Kurti, i Marinika, i Ćuta, i Aleksić. Jeste, to je tačno, ali ja, kažem, moram da podvučem da postoji velika odgovornost, pošto dolazim iz Centra za odgovorne medije, postoji velika odgovornost naših medija koji su otvorili prostor raznoraznim ljudima koji relativizuju odgovornost za ubistvo. Čekaj, bilo je nekih emisija da je, u kojima je rečeno da je Đinđić ubio Legiju, a ne Legija. Je, mate ne, da je ubio samog sebe, što ti kažeš da je on ubio Legiju, a ne Legija njega. Dakle, oslobođen je prostor mnogim ljudima. Pojavili koji... se i neki opskurni tipovi, bez profesije, ljudi. Ima ovde... Puna je Srbija ljudi koji su... Ljudi koji imaju profesije treći metak, tako se i zovu, ljudi koji imaju profesije treći metak. Ne, ne, ali prvo ljudi nikad u životu, ovde puna Srbija ljudi koji nikad ništa nisu bili, ništa nisu radili, niko da ih pita šta ti radiš, čovječe. Samo, znate, jedini posao im je da stvaraju smutnju i da dovode u verziju, u pitanje zvaničnu verziju i sudske odluke. Dakle, kažem, nažalost, neki naši mediji su oslobodili prostor za te ljude i onda Kurti, Marinika, Đelas koriste tu priliku da kažu, evo šta se radi u Srbiji, mi smo zaštitnici lika i dela Zorana Đinđića. Kao što ste rekao, Zoran Đinđić je svojevremeno podigao krivičnu prijavu protiv Zorana Đinđića. Dakle, ti ljudi mu nisu bili u vidokrugu. Zoran Đinđić se... Ne, protiv Đilasa. Da, protiv Đilasa. Zoran Đinđić se borio da se vrati Srbija na Kosovo. On je bio veliki ideološki protivnik Kurtija i njegovog ekstremizma i populizma. Dakle, Zoran Đinđić je bio sve suprotno od njih. Ali kažem, kada imate medije koji se neodgovorno ponašaju prema sopstvenoj državi zarad malo veće gledanosti i klikova, onda napravi nam problem kao državi. Zato kažem, mi, znate, ne može, naša država ne kontroliše medije. Mediji su slobodni, radi šta hoće ovde, ali hajde da pokažu malo odgovornosti prema javnom interesu i prema sopstvenoj državi. Mislim, pa evo, videli ste juče slučaj kada su Arapi pokušali da kupe ovaj telegraf britanski, kako su svi poslanici ustali protiv stranog kapitala u medijima. Kod nas je najnormalnije da imate televizije koje imaju kapital ne samo u Luksemburgu, već u nekim karibskim offshore zonama, da se ne zna ni ko je vlasnik, ne plaćaju poreze, ne zna se ni ko je krajnji vlasnik, nikako je taj novac stečen, ni od kog kapitala, a ovde vrše politički uticaj i vode kampanju direktno za jednu političku opciju. Ja mislim da su to neke stvari koje nisu normalne. Politička platforma rušenja Vučića je, kaže, mi bi se smirili da dobijemo frekvenciju, a da oduzmemo Pinku i Happy. To je jedina platforma. Tako je, to je. Zašto? Zato da bi oni... Kaže, evo, glasajte za nas, mi ćemo da ukinemo Happy i Pink,
a dobit će frekvenciju N1 i Nova S. Vidite, i evo na primjer, jedan od uslova njihovog vlasnika da proda kablovski biznis međunarodnim inostranim partnerima jeste, pazite, on od inostranih partnera traži da vrši pritisak na srpsku vladu da on dobije, zapravo ne na srpsku vladu, nego na regulatorno nezavisno telo REM, da njegova televizija dobije nacionalnu frekvenciju. Da bi zašto? Digo cene. Čovjek je procenio, ali ne, nije čak ni cena u pitanju. Cena nije sporna. Dakle, on je spreman da obori cenu, ali da dobije nacionalnu frekvenciju. Zašto? On računa da će ova vlast kad tada padne. Dakle, da po prirodi stvari sve ima početak i kraj. Ako ova vlast padne, ako on bude imao nacionalnu frekvenciju, on će da utiče ko će da dođe nakon ove vlasti. A možda i on. E, ti njegovi puleni, on... nema potrebe da on dođe. Ima on partiju u vlasništvu, to je njegov aset i on nema problem. Dakle, doći će... Čekaj, svi ti ljudi koji su lideri opozicije zaposleni kod njega. Njegovo vlasništvo. On ima političke partije u sopstvenom vlasništvu. Njegovi službenici. Njegovi službenici, tako. Njegove firme, političke firme. Dakle, kad oni dođu na vlast, a on bi preko nacionalne frekvencije uticao ko će dođe na vlast, onda bi oni njemu vratili ne samo njegov biznis, nego bi mu vratili i Telekom bi mu predali i njegov biznis i on bi postao apsolutni monopolista. On računa, dakle, može da uloži 30-40 miliona evra i za 10 godina njemu se vraćaju milijarde evra. Čekaj, cijela Srbija je njegov. Cijela Srbija je njegov. Dakle, to je njegov plan. I to je jasno. Zato on insistira na toj nacionalnoj frekvenciji, ne da bi demokratizovao naš medijski prostor, ne da bi ga unapredio, već da bi zadovoljio svoje lične interese. Bilo je analiza, oni kažu mi smo odgovorni mediji, mi smo profesionalni mediji, mi smo časni, svi drugi su lažovi, propaganda, Vučićevi, dobrovoljni robovi Aleksandra Vučića, tako kažu za nas. A na tim televizijama 24 sata nema druge teme osim Aleksandar Vučić. I to u negativnom smislu. Ako je neko stvorio kult Aleksandra Vučića, to su oni. Tako je. Jer oni nema tema, nema... Ne, na se tim samo televizijama nema vremenske prognoze, nema ničega. Marić, nema sad si dobro rekao, oni za sebe tvrde da su nezavisni, profesionalni mediji, da su, kako da kažem, da su oni mera profesionalnih standarda, da su oni oličenje toga. I kada urade njihove interne analize, njihova organizacija uradi analizu njihovog programa ili kad su radili one interne programske analize koje su procurele, onaj izveštaj koji je bio, dakle, vi vidite da su oni toliko neprofesionalni, kao što si ti rekao, Vučić im je jedina tema, ali isključivo negativno. Oni nemaju čak ni jedan neutralni prilog o Aleksandru Vučiću. Čekaj, nijedan čovjek. Dakle, isključivo negativnu kampanju ovde. Aleksandar Vučić ne može da dođe. Evo, videli smo da u komentarima Evrolige, nekih utakmica, više se govori o Vučiću nego o događajima na terenu. Tako je. Kažem. A voditelji sportskih programa na SBB-u, oni vode ove mitinge i demonstracije u Srbiji. Tako je, da se prepozna glas da bi im bili popularni. Ali kažem vam, dakle, ne da je, to im je glavna tema, ali ne da nemaju pozitivnih priloga, neko nemaju ni jedan neutral. Čekajte, kako možete da izveštavate o predsjedniku države koji je zvanična institucija? Dakle, on vrši neke međunarodne aktivnosti. Ne, oni njega predstavljaju, dakle, on prima... kao kriminalca, kao psihopatu, kao čoveka koji je negativno rođen, koji je radioaktivan. Ali kada izveštavate o radu predsjednika Srbije... A na tim televizijama koji su odgovorni, časni, se poziva na nasilje, da rade duge cevi. Redovna pojava. Redovna pojava. I da se bacaju politički protivnici, da plivaju, da ih pojedu ribe na ušu. I da se vrši mobilizacija, da se presreću aktivisti Srpske napredne stranke na terenu, da se maltretiraju. Nasiljem protiv nasilja. Da, nasiljem protiv nasilja. Zapravo, stvarnim nasiljem protiv izmišljenog nasilja. Da. To je ideja. Ali kažem, kada izveštavate o predsjedniku Republike, pa imate makar neke servisne informacije tehničke, on se danas sastao sa tim i tim, makar neutralno, ne morate, nije bitno. To je međunarodna aktivnost. Čak i to su u negativnom kontekstu. Kaže, šta će on u Davosu da se sreće s tim državnicima? Kako sme da im pogleda u oči kad je nama pokroj izbor. Kažu, platio je da ode u Davos. Platio je kotizaciju nekoliko miliona evra iz naših džepova da bi otišao tamo da se slika. Da presreće ljude po ulici, kaže, da se slika sa njima. Da mu pruži ruku, kaže, svi beže od nje. A onda vidimo s kim se sve video presiku. Od stranih državnika do najuglednijih biznismena sveta.
Znate, njihov problem je što oni veruju da u 21. veku, u eri društvenih mreža, kada sve možete veoma lako da dokumentujete, njihova iluzija je što oni misle da mogu da stvore lažnu sliku u Srbiji, lažni narativ na osnovu izmišljotina, ponovljenih laži. Čekaj, i da će neko to da poveruje. Oni čak i veruju da taj svet koji je na njihovim televizijama stvarno postoji. Da je tako kao što oni... Jeste, ali kad se dogodi da taj svet, dakle, međunarodni zvaničnici, evropski, da podrže i kažu neku lepu reč o Srbiji, odmah pišu pisme i kažu vi podržavate Vučića i vređe protiv... Pa što hoće da smene, Skobara... Hoće smene Evropsku komisiju, Evropski savet, smetaju svi živi... Ursula fonda... Oni su čak govorili da je srpski plaćenici su Trump, Angela Merkel, Hill, Ursula von der Leyen. Ursula, dakle, svi su plaćenici koji su rekli nešto, ne može čak ni lepo o Srbiji, koji su neutralni, koji obavljaju svoj posao i komuniciraju sa Srbijom. Dakle, to vam je, ja se sećam... Dobro, oni traže sankcije Vučića, oni traže izolaciju Srbije. Oni traže da Srbija trajno ne dobija sredstva iz evropskih fondova, da Srbija pati, da se... Da budu uvedene sankcije. Da su budu sankcije uvedene. I ne Vučiću samom, nego celoj Srbiji. Čak su tražili uvođenje viza ponovo i to su predlagali kao vid sankcija prema Srbiji, odlazak stranih investitora. I onda očekuju da građani Srbije glasaju za njih, a oni građanima Srbije žele sve najgore. To je ono gde se ogleda njihov politički amaterizam i neshvatanje šta znači Srbija. Ti si malo pre rekao, oni ne priznaju srpski parlament, hoće evropski. Oni ne priznaju ni srpske glasače, hoće evropski. Pa nećete vi... Čekaj, ne, oni hoće... Nećete vi da se kandidatu u Briselu. Određuju Briselu ili ne znam gde, ko je na vlasti u Srbiji, a ne građani Srbije. A kažem, oni se ponašaju kao da će za njih da se glasa u briselskim tamo institucijama i kuloarima. Što najgore, ne u institucijama, nego po briselskim kuloarima, da će da se glasa za njih, a ne ovde. Čekaj, nismo videli u zvaničnoj sali. Mi smo videli da je to bila kao nekakva tribina u nekoj maloj sali, gde su oni sami bili sa Violom von Kramon, Šiderom, Šanahom, oni se hvale turnejom po evropskim prestonicama gde idu i opanjkavaju sopstvenu državu, gde tražu uvođenje sankcije sopstvenim građanima, istim onim ljudima, dakle, koji treba da glasaju za njih. Nema, u Srbiji se ne dolazi na vlast preko tehničkih vlada bez izbora. Nema ovde makedonskog scenarija. Oni poručuju građanima Srbije koji treba glasati za njih, učini, zagorčat ćemo vam život. E, otprilike... I vi glasajte za nas. Ajde, ne, oni kažu, nemojte vi glasite za nas, prestanite glasate za Vučića, pustite nas da bez izbora dođemo na vlast preko neke tehničke vlade, nekim smicalicama, makedonskim scenarijima, ne znam ja čime, da mi nateramo Vučića da on sam ostupi iz politike, inače ćete da trpite, nećete imati platu, nećete imati posao, nećete moći da putujete, pa vi vidite šta ćete sa tim vašim Vučićem. To je sve što neće se dogoditi, dakle, to su njihove lepe želje. Mislim, njihove lepe, kad kažem lepe, ironičan sam jer daleko je to od lepih želja za građane Srbije, ali dobro što građani Srbije to prepoznaju. Srbije je ozbiljna evropska država, imamo institucije, dakle, neće se ovde dolaziti na vlast mimo glasova naroda. Građani su ti koji odlučuju ko će da bude na vlasti, ko osvoji njihova srca, ko ih ubedi u svoje programe, taj će dobije podršku i dakle vlast u Srbiji odslikavaće volju građana i tu se svaka dalja priča i diskusija o tome završava. Te njihove ucene, pretnje, bojkotovaćemo izbore da bi vam bili uvedene sankcije. Ne, to neće se dogoditi. Slobodno bojkotujte vi izbore i ove i 2. juna i one svi koji budu kasnije. Doći će neko drugi. Ja kažem, koliko god da su nam potrebna nova lica i na strani vlasti, mnogo više su nam potrebna nova lica na strani opozicije, jer tu je deficit u našem političkom sistemu. Evo sad da saberemo šta se sve dešava. Nevolja je bila, oni su očekivali pomoć iz Nemačke. A onda smo imali komentare pojedinih nemačkih medija, koji često napadaju i Vučića i vlast u Srbiji, kad su rekli, u Srbiji treba promeniti opoziciju, a ne Vučića. I kad su treba dovesti neke kulturne, obrazovane ljude. Nove ljude koji nisu kompromitovani. Kao poput Zorana Đinđića, tako obrazovane ljude iz te generacije, kao što su tad bili, naći neke takve obrazovane ljude. Oni znaju da ovi ljudi koji se nude da budu na čelu Srbije, niti imaju školu, niti imaju znanje, nisu nešto radili. Nemaju ugled, nemaju kredibilitet. Ljudi znaju ko su oni. To su ljudi koji su bili na vlasti do 2012. godine kada je ova zemlja propadala. A znate zašto ne mogu se pojaviti nova lica? Zato što su ovi ljudi u vlasništvu... Oni su uzeli monopol na opoziciju. Ovi ljudi su u vlasništvu Dragana Šolaka.
I neće on da dođe da taj prostor popune ljudi koji nisu u njegovom vlasništvu. Šta će njemu neko pametan kad misli da je najpametniji? I kad ima ove koji izvršavaju slepo njegova naređenja i ispunjavaju njegove interese i hirove. Zato bolje slepce uzeti, jer on slepci slušaju, a ovi ne. Tako, ovi misle svojom glavom i neće da služe tajkunima, zato i ne mogu se pojaviti. Najbolje ovi koji su prazne glave, možda im sipa šta hoćeš. Mogu da ih oblikuju po sobstvenoj meri, hvala vam. Tako, kao plastelin, takozvani plastelin političari. Tako je, najidealniji, hvala vam što ste bili ovdje s nama.